Ćao drugari, veliki pozdrav i dobrodošli u još jedan video edukativnog karaktera. Danas ćemo pričati o jednoj jako zanimljivoj temi, a to je trenažni nivo vežbača. Inače, ideja za ovaj video je potekla od posta 3DMJ-a, to je evo jedna reklama za njih, jako, jako dobar i kvalitetan izvor informacija, tako da koga zanima da kopa malo dublje može da baci pogled, ali ova ideja mi je onako poprilično legla i ovo je nešto o čemu bih želeo da kažem par reči. Tako da ovde kod nas na ovim prostorima i generalno uopšteno možemo da vidimo da imamo tri neka osnovna nivoa kada pričamo o tom nekom trenažnom nivou. Imamo znači početnike, imamo srednji nivo i imamo napredne vežbače. Početnici znamo šta su. To su uglavnom znači ljudi koji tek kreću u teretanu, tek kreću sa treningom i ulaze u tu priču, tako da mislim da je ta grupa relativno lako prepoznatljiva i uglavnom je tu uglavnom se trudimo da savladamo osnove po pitanju forme, izvođenja vežbe i tako dalje, upoznajemo se sa teretanom i tim nekim osnovnim pokretima i tako dalje, tako da to nije nešto što je komplikovano, međutim ovo dva nivoa su malo zahtevnija. Šta je najveći problem i ono što najčešće viđamo? Ono što ljudi misle da su ovde dok su uglavnom na tom srednjem nivou. I kada pređemo iz tog početnika, naravno mi tu imamo nivoe što se tiče i srednjeg i naprednog nivoa i tako dalje, ali baš ovaj post mi je super stvar zato što trenažni nivo ne mora uvek da zavisi od ukupnog vremena koje je provedeno u teretani. To je ono što je mnogo bitno i gde vidim da ljudi konstantno greše. Posle ćemo da pređemo i zašto je to tako, iz mog iskustva, iz moje neke perspektive, kroz ovo iskustvo rada sa ljudima i kada dođem u kontakt sa svakim klijentom, volim da malo imamo opipavanje tog terena kako bih malo dublje ušao u tu neku srž i onda se uglavnom ispostave neke stvari da su malo drugačije nego što ljudi imaju tu neku subjektivnu ličnu percepciju. Taj neki srednji nivo je kada već prođemo taj početni nivo i znamo o čemu se radi, šta mi tražimo od samog treninga, imamo neku svest o tome šta je prava stimulacija, šta je recimo, koji su naši nivoji i naše mogućnosti po pitanju recimo ajde percepcije broja ponavljanja u rezervi i tako dalje i tako dalje. I onda što se vi bližite nivou i što imate veću tendenciju da udarite u plato, tako ćete doći u situaciju da vaša jednostavno da iziskivanje za nekim ozbiljnim programiranjem treninga na većem nivou kako biste dalje pravili napredak. Tako da ono što je najbitnija stvar iz moje perspektive je da najveći broj vežbača provede u ovoj tranziciji iz srednjeg u napredni nivo. To je ono što je dosta bitno. Dalje, kada pričamo o svim tim parametrima koje smatram da je jako bitno napomenuti, to je svakako kada pričamo o treningu. Možemo da imamo nekog vežbača ko misli da je na jako visokom nivou i ono što fali da bi bio na naprednom nivou, da bismo tek tada mogli da pričamo o još nekim dubljim stvarima je pitanja koje se postavljaju. Neko može da ima dosta iskustva, ali kakav je split koristio i da li je taj split bio shodno njegovim mogućnostima, potrebama, ciljevima i tako dalje. Ljudi neke mišićne partije totalno zapostavljaju. Naprimjer, ovo je jako bitno. Ja to mogu da kažem da je kod mene bio problem. Krenuo sam sa treningom, imao sam iza sebe nekoliko godina ozbiljnijeg treninga i recimo jednostavno neke mišićne partije nisam znao da radim. Recimo leđa sam mogu da kažem tek u posljednjih 5-6 godina naučio da stimulišem na pravi način, tako da ona, ja sam recimo za neke mišićne grupe bio početnik dok sam za neke bio na malo većem nivou. Neke mišićne partije sam jednostavno zapostavljao jer nisam koristio neke paterne pokreta. Recimo RDL nisam radio na početku, tako da je zadnja loža bila malo zapostavljena i tako dalje. I onda se tu tek stvore neki disbalans i tako da vi na nekom nivou možete da budete za neke mišićne grupe napredni vežbači, a za neke mišićne partije možete da budete apsolutni početnici. To viđemo, na primjer, često za listove. Ljudi, na primjer, ne rade listove uopšte, onda posle, jao, pa znaš, kao meni su slabi listovi, a ja sam u treningu 10 godina. Da, ali da li si koliko, da li si od starta radio listove? To je, na primjer, dosta bitna stvar. Dalje, kada pričamo o treningu,
doziranje isto mnogo bitna stvar. Znači imamo to da ljudi ili rade previše, ili premalo, ili nije dobar balans volumena, intenziteta, frekvencije itd. To je sada sledeća priča, to je periodizacija. Znači jako bitna stvar, pogotovo kada ste na naprednom nivou. Što ste na naprednom nivou, to će vaša potreba za kvalitetnom periodizacijom da bude na većem nivou. Dalje, kontinuitet. To je isto, znači, toliko često da ljudi kažu da imaju veliko vremensko razdoblje koje je provedeno u teretani, ali nemaju kontinuitet. I onda je to isto upitno. Kada vi krenete kao da vozite auto, vozite 80 na sat, pa onda se vratite na 30, pa opet idemo do 70, pa se vratimo na 20, ne postoji kontinuitet i to je ono što je mnogo bitno. Dalje, kada pričamo o ishrani, isto, kontinuitet, jako bitna stvar, jer kontinuitet i doslednost su neke dve stvari koje su meni mnogo bitne kada pričamo o kalorijskom unosu. Znači, kada si na dijeti, ti sada pratiš nešto, na primjer, 10 dana i onda 3 dana totalno nemaš kontinuitet i tu se vratiš ne samo na početnu tačku, nego čak neki ljudi mogu da ponište ono što su radili pre toga. Dalje, sljedeća stvar za koju moram da budem iskren, to sam i pričao na podcastima, tu sam i ja grešio, balans i odnos hipokaloričnog i hiperkaloričnog okruženja. Ljudi nemaju, uglavnom to je velika greška, nemaju posvećenost tim fazama kada se nalazimo u hiperkaloričnom okruženju, kada ima obilje hrane, kada je oporavak na visokom nivou, jer na kraju krajeva kao prirodni vežbači šta možete da očekujete? Znači, trening je taj koji je stimulans, tu imamo odmor i imamo hranu koja će da podrži taj stimulans. Ako jedno fali, vrlo je upitno da li možete da pravite progres i ako ga pravite, bit će u nekoj minimalnoj meri. Dalje, nadovezat ću se na to, odmor. Vrlo često vidim ljude koji čak i sve ove stvari imaju na nekom zavidnom nivou, ali kaže, sve je super, ali ja spavam 5 sati, jednostavno ne mogu više. Znači, to su neke stvari koje moraju da se popravljaju ako želite maksimizaciju, ne samo treninga u teretani, nego čak i ovdje pričamo o nekom zdravlju. Znači, san je nešto što mora da ima jako visok prioritet kada pričamo o tom nekom pristupu. Dalje, stres je isto dosta bitna stvar i naša percepcija stresa, tako da je i prema tome treba praviti balans. Kakvim se poslom bavite, kakve su vaše obaveze, jer naše telo trening isto percipira kao stres i onda tu moramo praviti balans. I dalje, aktivnost. Viđamo ljude koji su, na primjer, koji paralelno žele da se bave možda i nekim sportom, pritom žele i ozbiljan napredak u teretani, to je nešto što može da bude limitirajući faktor. Tako da su sve to neke stvari o kojima trebamo voditi računa, ali srž i cela suština je da ne možemo gledati izolovano ove tri grupe, već mnogi ljudi, mnogi vežbači imaju mešovitost sva tri ova trenažna nivoa. Tako da vi na nekom, gledajući neku mišićnu partiju, neki pokret ili tako nešto, možete da budete na nekom naprednom nivou, može da bude, recimo, isto pričali smo ovdje da imamo levele, možete da budete na nekom zavidnom levelu naprednog nivoa, a za nešto da budete apsolutni početnici. Tako da su to isto jako bitne stvari koje možemo napomenuti. Eto, nadam se da vam je ovaj video bio onako malo zanimljiv. Ovo je neka moja priča gdje delim neko svoje iskustvo, jer sam se sretao sa ljudima gdje jednostavno ta neka njihova lična percepcija nije bila na nekom nivou koji su možda očekivali da će da vide, ali srž je i ono što sam rekao da početnici, srednji nivo i napredni vežbači mogu da imaju, znači, te parametre koji će da budu drugačiji jedan od drugog i da celokupnu suštinu daju totalno drugačiju sliku. Eto, hvala vam puno na pažnji, budite mi dobri, ako vam se video dopao, lajkujte, šerujte, subscribeujte, a mi se do narednog puta čujemo. Ćao!